Can you? Oh, great. Great that you have that. Right. Wow. Okay. And water. You can cook it. Thank you so much. Okay. Thank you, Ben. Oh, it's okay. Evo, ako snimit ću vam sada ovaj hall. Ovo je Walmart i rekla sam vam u nekim prethodnim videima da kada Srđan nije tu, ja naručujem jednom nedeljno Walmart i to je uglavnom između 100 i 120 dolara, znači jednom nedeljno bez Srđana, a kad Srđan dođe onda odemo nekada u neki malo veći shopping, ali u principu ovdje samo dopunim ono što mi fali u frižideru i zamrzivaču i ako mi se nešto jede ili ako znam da nešto Vuk voli, onda i to kupim. Eto, pogledajte šta smo kupili. Ja ću ovako kesu po kesu da otvaram. Voda kao i uvek, znači uvek nam treba voda. Ovo je previše veliko da bih ja nosila. Tako da nemam one kao kolica gdje bi prenosila ovu vodu, to još nisam kupila, tako da najlakše mi je da mi neko donese jer mi živimo na trećem spratu, tako da mislim kretenski bi bilo da ja ovo vučem iz garaže. Također sam uzela mlijeko. E, dopalim svjetlo. Mlijeko sam uzela. Moram da otvorim prvo kese, moment. Nekako su zalepili nezgodno kese. Evo ovako. Poslije ću ja to sve da razvrstam. Ja volim da jedem ovo, znači cezar salata. Ja dodam tu još nešto, pošto ova cezar salata je jako siromašna. Kiselo mlijeko, to je nešto što uvek trošimo. Ovo Balkan kao jogurt. Jogurt Balkan. To stalno kupujemo, tako da ovo moram da imam zato što ja jednostavno volim da jedem. Vuk obožava krem sir, tako da ovaj obožava specijalno. I uzela sam ovu fetu, ali ja sam mislila da je ovo mnogo veće pakovanje, ali ajde, nema veze. U kockicama je feta, isto voli Vuk, sa paradajzom, krastavcima itd. Tako da to je prva kesa. Bukvalno stave par stvari u jednu kesu. Kupila sam ove sokove. To su kao, ove je sa lubenicom limunada, a ovo je sa jagodom, ove je bez šećera, a ove nije bez šećera. Vuk mi je izjavio da želi ovo da proba, pošto je probao Coca-Colu sa ukusom Orea. Rekao mi je sljedeće želi da proba Oreo sa ukusom Coca-Cole. Tako da će doći iz škole i kako se zove, i to će mu dati. Mislim, ona Coca-Cola sa Oreom što sam kupila, ljudi, odvratno je. Ovdje ima dva hleba obično. Tako da to neću da vadim, to ću u zamrzivač da stavim. Kupila sam ove mini paprikice. Ja njih pržim sa jajima. Slatke paprike, sa jajima ih pržim. I tako povremeno uzmem te paprike. I ovo su pice. Ovo su brzinske pice. Ovo može u mikrotalasnoj. Tako da ujutru pre škole on voli to da pojede. E sad ovdje ima sve što od kiši ovdje, verovali li ne. Taj čipsa, ja ne znam, ja nisam ovoliko naručila, ljudi.
Ovo je bilo na nekom sniženju i ja jako volim ovu marku, tako da su ovo napolitanke sa vanilom. Nisam dve naručila, ali ajde. E, ovo je onaj keks preliven čokoladom kod nas što ima. I to volimo. Ovo nemam pojma šta je. Šta sam ja ovo naručila? Good Day Butter Cookies. Znači, to. I ovdje su dva soka od jabuke. To bi bilo to. Ovo su sve prazne. I još jedna kesa u kojoj ima za grickanje čizos. Jaoj, on mi je doneo ovaj pickle. Oh my god. Krastavac mi je nedostajao, paradajz imam. Ovo uvek kupujem, to znate. Za krem sir. I ove krosani. Evo su krosančići. I eto. To bi bila ta neka kupovina, ta neka dopunska kupovina. Mislim, to samo što nam je falilo. Znači, hleb, krem, sir, sirevi, kiselo mlijeko. Mi jako jedemo te mlečne proizvode. Sokovi su mi falili. Mlijeko, voda. A ovo sve ostalo sam uzela, eto. Da bi ovaj imali šta i da grickamo i da pojedemo. Hvala vam puno. Pa se vidimo. Ćao. Vuk upravo testira Oreo Coca-Colu. Kako je? It's like popping in my throat. Moram ja da probam, pošto ja ne znam. Uvijem, uvijem. Čekaj, daj mi, ajde. It's not bad, yeah? Ne sviđa mi se. Ne sviđa ti se. Ljudi, kao da jedete Coca-Colu. Ja. Bukvalno kao da jedete Coca-Colu. Pucketa u ustima. Ja. With popping candy. Jao, kao one bombone što... što peckaju. Ja, pucke... Ne peckaju, pucketaju. Peckaju. Ne peckaju, izvinjavamo se, pucketaju u ustima. Htjela sam vam pokažem u okviru kupovine iz Walmarta. Naručila sam preko Ubera, pošto sam zaboravila na mačku. Zaboravila sam divo mačku. I sve sam naručila za nas, a zaboravila sam za njega hranu. Zato što ja imam hranu za njega osnovnu, ali on ne može da živi bez ovih sad kiša. Tako da sam kupila eto tri. I ove kao party mix. To. I vidjela sam ovaj, kako se zove, ovaj laser. Tako da ćemo ovaj da uključimo laser i da vidimo kako će se ponašati mačka. Inače, ovo bukvalno ovaj pucketa u ustima, ima ukus Coca-Cola i katastrofa, znači ništa. Baš ništa. Čudno je. Gde si? Garpi! Pa gde si ti? Gde si? Kaži mjau. Hvala vam ljudi na gledanju ovog videa. Samo za kraj, zapratite nas na Instagramu, a tamo ću stalno objavljivati nešto i ovaj, svakodnevno i tako raditi više malo holova hrane da vas ne bih smarala na YouTube-u. Možemo da se družimo i live. Eto tako. Pozdrav veliki.